Bog ćemo piti. Prvo, maknem dolje. Vraćam. Otvori sad još ne daju, jel? Samo malo. Samo malo da imam. Samo malo. Večki si zakon. Osim ako ga ne zavariš. Lupke to. Lupke. Se vozim za 4,5-5 litara, a ne uzmem Hondu pa mi ždere mi. Da snimam jedan selfie, iskreno. Da biste bili jedan od ovih, morate proći psihotest koji ni sami ne znate šta očekuje od vas. Nismo betonirali one pozicije. Aha, zna potpisi. Ovo je sve uspjela pa samo da složimo Pizderija. Pizderija dvojka. Bakserija. Je bio dobar grad, a? Je. I Danijelu bi se sviđao čim se podmornice izvadi iz njega. Trebalo bi vaditi Špekiće. A on bio blizu Špekiće, njih bi bacio.